Svega zato što ste ovdje slobodnom vodom, ne pod nikakvom prisilom, ima koliko vas je, meni je važno da ste ovdje došli, zato što vi tako želite. Svi smo ovdje, kao i u ostalim gradovima Srbije, s istim ciljem. Da iskažemo protest režimu Aleksandra Vučića, režimu korupcije i kriminala, u kome je jedini kriterijum apsolutna vlast. Problem. U kome je jedini kriterijum apsolutna vlast diktatora u Srbiji kao teritoriji za pljačku. Ovdje smo bili prošle nedelje, odnosno petka, i bit ćemo svakog petka, sve dok ne budu čuli naše zahteve na koje se uporno oglušuju. Naše zahteve ste vi čuli i vi znate, ali njima ćemo očigledno morati da ih ponovimo. A to su ostavka predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Oduzimanje Aleksandra Vučića titule počasne građane na Leskovca. Gradonačelnika Leskovca Bojana Cvetanovića i svih lokalnih funkcionera. Zahtevamo da se prestane sa zapošljavanjem nestručnih kadrova. Ukidanje poreza na poljoprivredno zemljište. Zahtevamo da se donese strategija kojom će se mladi stručni ljudi vratiti u zemlju i da se steče odlazak onih koji žele da odu. I zahtevamo da vrate penzije koje su oteli. Tako je. Dalje. S obzirom na protekla dešavanja u prethodnoj nedelji, zahtevamo hitnu smenu direktora Leskovačke bolnice. Smenu direktora Doma zdravlja Slaviše Božića. I još nešto. Bojkot rada lokalnog parlamenta od svih odbornika iz redova opozicije. Poštovani sugrađani, večeras imam čast da najavim gošću iz Niša, profesorku doktorku Tamaru Milenković-Kerković, profesorku ekonomskog fakulteta u Nišu. Tamara, izvolite. Dobro večer, slobodni grade! Pomaže Bog, dragi moji Leskovčani! Sa radošću u srcu sam došla večeras pred vas, dragi moji slobodni ljudi Leskovca. U srce juga sam došla, koje svojom toplinom celu Srbiju greje. A samo svojim srcem Leskovac i jug Srbiju greju, jer im je sve drugo oteto.
Veliki je dan danas. Veliki je dan danas. Srećemo se na sretenje gospodnje. Danas je dan državnosti Srbije. Danas je dan ustavnosti Srbije i danas je dan revolucije srpske nad Otomanskom imperijom. Srećan nam praznik, ali kako da slavimo dan državnosti kada su nam državu oteli najgori? Srbija je danas okupirana zemlja. Okupirana je spolja, okupirana je iznutra, okupirano je Kosovo i Metohija. Srbija je spolja okupirana finansijskom oligarhijom koja pije krv ovom narodu i koja mu uzima prirodna i privredna bogatstva. Okupirana je Srbija iznutra partokratskom hobotnicom koja ne dozvoljava da bilo ko vredan, pošten i častan dođe tamo gde mu je mesto. I zbog toga 60.000 ljudi svake godine odlazi iz ove strahote i ne želi da se vrati. Zbog toga je svaki četvrti građanin Srbije siromašan ili na granici siromaštva. Zbog toga je Freedom House Srbiji oduzeo status slobodne zemlje. Okupirano je i Kosovo i Metohija. Tajno se pregovara sa ubicama i sa trgovcima ljudskim organima. Lopovi i izdajnici su nam ukrali zemlju, zarobili institucije i ukinuli princip podele vlasti, a država je obučena u ludačku košulju partokratije. Kako da slavimo dan ustavnosti kada je Srbija postala ono što nikada nije bila? Srbija je postala despotija, a vi, slobodni građani, postali ste podanici. Ali danas i večeras na sretenje, kada se proleće sa zimom sreće i kada sam došla da se poklonim vama, slobodnim građanima, budi se jedna nova Srbija i budi se jedan čitav grad srpski koji sada čini 60 slobodnih gradova koji ustaju. Kako da slavimo dan ustavnosti kada onaj koji se naziva predsednikom svako jutro onaj koji se naziva predsednikom, vladar Srbije, oblači po svom ćefu togu sudije, oblači haljinu svoje predsednice vlade, postaje ministar vojni, ministar policije, postaje tužilac, postaje poligraf, ispituje plagirane doktorske disertacije, postaje svemogući opsenar i vladar i postaje gospodar sudbine naše. Postaje ustavorušitelj. Takozvani predsednik postaje ustavorušitelj jer je sve ingerencije države uzeo u svoje ruke i ukinuo princip podele vlasti. Ustav ne može da ustavi ustavorušitelja. Uzeli su nam ustav, uzeli su nam državu. A kako to čine? Žele u robove da nas pretvore. Ispričat ću vam jednu priču koja se pre mnogo vekova dogodila. Kada je jedan nomadski narod našao najstrašniji način da od ratnih zarobljenika napravi robove. Da napravi ljude koji se ne bune i koji osim želje za hranom nikakvu drugu želju nemaju. U takve robove žele da nas pretvore i tako što uništavaju obrazovanje, tako što uništavaju institucije vojske, ponižavaju policiju, ukidaju dostojanstvo porodice. Tako što vladaju strahom, terorom i siromaštvom. Tako što zarobljavaju medije, tako što su nas okovali lažima, prostotom i nasiljem koje seju SNS fabrike laži Pinka i Informera. Uva!
i tako što nas truju Sodoma i Gomora, parova i zadruga. To čine tako što u državni vrh i na mesta gradonačelnika postavljaju najprimitivnije, najprostije, samohvalisave i sfabrikovane doktore nauka, koji ni dva padeža ne umeju da pogode. Tako što se prevrću cisterne pune otrova kad kraj upropašćenih srpskih sela. Tako što razbahaćeni vazduplohovi u letećim automobilima ubijaju nedužne ljude na naplatnim rampama. Tako što direktori bolnica nameštaju tendere i zbog toga što borba za vlast postaje borba na život i smrt, a vlast postaje plen. U kojoj zemlji dva ministra sa plagiranim doktoratima opstaju na svojim mestima? U kojoj još zemlji i kada je to u Srbiji bilo da ministri zabavljaju strane delegacije na prijemima, a da osuzivane pevačice nazivaju majkama nacije i da ih smeštaju kraj patrijarha u VIP lože? U kojoj zemlji najveće svetske stručnjake iz oblasti genetike smenjuju sa mesta šefova katedre? U Srbiji. Došla sam večeras kao profesor, kao neko čiji je zadatak i poziv da svedoči istinu i pravdu, da vam kažem da je dosta bilo. Sastajemo se u ozbiljan čas, u vreme otpadništva, u vreme izdaje, u vreme kršenja Ustava. Ali sada je vlast u rukama naroda, a narod je na trgovima i na srpskim ulicama. Parlament iz koga su opozicioni poslanici izašli je sada na Narodnom saboru po celoj Srbiji. Narod je već pobedio u ovoj borbi, jer je pokazao da više ne želi da ćuti. U samom agonu, u samoj borbi je pobeda i to što ste vi večeras ovde je pobeda. Ne gledajte koliko vas ima, jer vi se ne bojite i vi ste slobodni ljudi. A polako prestajat će svi da se boje i na kraju će 5 miliona ljudi stajati na ulicama Srbije. Pred nama je ono što Grci zovu agon eshatos. Pred nama je odlučujuća bitka za opstanak Srbije i za opstanak naroda koji nije zaslužio da ovako živi. Znajte da ništa nije izgubljeno i da je izgubljena samo ova vlast koja više ne zna šta će sa sobom. Hoće medveđu da daju. Možda i Leskovac, a onda Niš. Velikodušni prema neprijatelju i puni prezira prema svom narodu. E pa ne može tako. Hvala vam, slobodni ljudi Leskovca. Ustala je Srbija i neće se smiriti dok ovaj dahijski sistem ne ode. A kako ćemo se boriti i koji su ciljevi borbe? Cilj nije promena vlasti i nemojte pristajati na promenu vlasti nikada. Ovaj sistem lopovski mora da ode. Kako ćemo pobediti? Tako što nećemo pristajati na drugo do da se oslobode mediji i da se dozvole fair i slobodni izbori. Bez toga nema demokratije, mi živimo u despotiji. Tako što se moramo suprotstaviti nasilju. Tako što ćemo napustiti skupštine i oduzeti na taj način legitimitet režimu.
tako što će se ponovo uspostaviti podela vlasti i tako što će se vratiti tužilaštvo i nezavisno sudstvo. Tako što će se uspostaviti specijalni tužilac za organizovani kriminal, korupciju i za trgovinu uticajem. Tako što će se rasprodaja zemlje i razgraničavanje sa samim sobom proglasiti za veleizdaju. Tako što će se učvrstiti kontrola nad trošenjem para svih nas iz budžeta. I tako što će se izvršiti lustracija i tražiti ispitivanje porekla imovine svih onih koji su se obogatili. I tako, i ne pristajte na ništa manje, što će se poništiti svi sporazumi kojima se otuđuje Kosovo i Metohija. Kažu nam da smo šaka jada. E pa ta šaka jada se sada steže u pesnicu i sada će se 5 miliona pesnica podići i reći završili ste, odlazite. Jer digla se većinska Srbija, digla se vredna i poštena Srbija koja hoće da ostane ovde. Mi nigde ne idemo i ne damo im našu vodu, ne damo im naše planine, ne damo vazduh i ne damo našu decu nikome. Tako je. Neka samo misle da nas nema, a mi ćemo ih, što kaže Crnjanski, još jednom iznenaditi. Živeo slobodni Leskovac, živela slobodna Srbija, do pobede slobodni grade Leskovce. Hvala vam! Dragi moji Leskovčani, vidjet ćemo se narednog petka ponovo ovde u 18 sati i svakog petka dok ovaj režim ne ode. A sada vas pozivam da krenemo u protestnu šetnju, da čitav svet i čitava Evropa vidi da je večeras Leskovac centar sveta i da je on jedan od gradova i da je on jedan veliki grad u Srbiji koji se pobunio i koji ne želi da pristane na ništa manje od ovoga što smo se večeras dogovorili. Hvala vam, do pobedi! Thank you.
Sad idu ovamo pa će skinu. Sad mi briga da ću. Nije snimno kad se će biti. Thank you.